kraja, poštovani gledalci, ispraćamo lagano ovu radnu nedelju, kako smo malo čas konstatovali moj kolega i ja. Prava domaća kafa uveliko je na stolu i vreme je da počne još jedna emisija pod nazivom Uz jutarnju kafu. Dobro jutro i dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Broj telefona na koji nam se možete javiti tokom čitave emisije 011-415-98-00. Znam da za prvog gosta sigurno imate mnogo pitanja, naročito u ovom trenutku, ali imate i inače. Gospodin Milan Živadinović, na moje veliko zadovoljstvo, bivši selektor reprezentacije Srbije u fudbalu, najuspešniji. I trener Crvene zvezde za 10 maraka 2 godine. Molim vas da se to upiše u potpis. I uzeli smo kup prebogatom Partizanu i ostao sam veran, shvatate. Ja nisam otišao iz zvezde da bi pljuo po zvezdi. I dan danas i upravo ovaj motiv što ste vi mene zvali mi je jako drag, jer je moja zvezda pobedila, odigrala jednu vrhunsku utakmicu. Međutim, dajte malo da razjasnimo gledaocima, obzirom da ja poznajem situaciju izunutra. Gledajte, situacija svuda u svetu. Prvi su treneri i igrači, pa je onda publika. Ili je prva publika, pa onda treneri i igrači. A zadnja stvar su kancelarije, znači administracija. Dobro. Gledajte, ko je administracija? Pa razno razne funkcije koje samo kod nas postoje. Tehnički direktor, stalni direktor, direktor pored WC-a, direktor van WC-a i šta ti ja znam. I oni žive lepo. Nisu odgovorni ni za kakav rezultat. A ko je glavni u donošenju pobjeda? Po ova tri faktora. Publika, znači delije, koje su prepunile stadion Zvezde i napravile jednu pravu atmosferu. S druge strane, oni su dali podršku ovim mladim momcima koji prvi put igraju pred 60.000 gledalaca. Vi ste vidjeli u prvenstvu Zvezda nema više od 2-3.000. Ne, znate kako? Ja sam imao 16 utakmica derbija s Partizanom od 50.000 nadalje. To vri. To je strašan podstrek. I ja moram da istaknem da Crvena zvezda ima jednog sjajnog, mladog trenera Milojevića i čitav stručni štab koji su jako jedinstveni, složni i što je najvažnije, on je izuzetno motivisao te mlade ljude. Mi znamo iz istorije fudbala da mnoge velike utakmice kad su se igrale, mi smo psihološki potonuli. Jer treneri nisu znali na pravi način da motivišu igrače. Druga stvar, gde čestita Milojeviću? Taktički je odigrao fenomenalno, malo je tu i Bog pomogao. Dobro. Da budemo iskreni. Gledajte, da su oni dali go u trećem minutu, to bi bilo katastrofa. Ali mislim da Delije se ne bi okrenule protiv Zvezde. Međutim, napadali su u fazi odbrane tamo pred 16 metara. Englezi su bili zbunjeni. Gledajte, i kod njih su siromašni igrači, onaj što ga oni hvale, onaj iz Egipta. Pusti onu bradu, nešto izigrava, nije pipno loptu, da vam kažem. Ja sam uvek govorio igračima, ma nemoj da se plašite, i to su ljudi koji imaju svoje slabosti. I oni su se isprepadali. Prvo od presinga Crvene zvezde, u fazi odbrane. Druga stvar, od atmosfere Crvene zvezde. Recite mi jednu utakmicu zadnjih 10 godina gde nije bilo ni jednog incidenta. Ne mogu da se sve. Svaka im čast. Znači, fenomenalno su. I sad, recimo, da su novine pune izjave igrača, trenera, Delija, mi sad vidimo da onaj zadnji faktor u svakom klubu, kancelarije i birokratije, oni daju izjave. Ko ste bre vi? Oni koji imaju zapravo najmanje udela u rezultatu. A najviše love drpaju. Pa gledajte, uzmite prodaju igrača. Pa vi ćete vidjeti posle prvog poraza. Mnogi će reći, ma daj da mi dovedemo ovo, da prodamo Pankova što pre, jer sad se lova tu uzima. Ali jednu stvar ja bih rekao i mladom Pankovu. Ne čitaj novine. Jer prvu utakmicu koju budeš igrao kad se izgubi, oni će te pljuvati. Treća stvar, da je ovde prava
fudbalska atmosfera, pa pohvalili bi svi onog golmana Crvene zvezde, mog imenjaka Milana, koji je izvadio 4 gola, sigurno da vam kažem. Pohvalili bi mladog Savića, koji postaje bedem pred golom Crvene zvezde. Pohvalili bi sve one igrače sredine terena koji su pretrčali hiljade kilometra i dokazali prepotentnim Englezima, alo bre, i kod nas u Srbiji se igra fudbal. I samo tako, sad je najbitnije ostati normalan. Ja se sećam, Miljan Miljanić, moj prvi učitelj, je govorio, kad pobediš veliku utakmicu kao trener, zabrani igračima da čitaju novine. Sad su hvalospevi. To se sad hvali, najbolji smo, ne u regionu više, najbolji smo na svetu. Te daj mu šta mu je deda radio kad je imao 4 noše, 4 godine dok je išao na nošu. Pa dalje kod ovog ovo, a mam bre ljudi, pustite decu da žive i pustite ih 2 dana da uživaju, jer već sutra čeka ih pakao dole u Vranju ili gde igraju u Surdulici. Nemoj da zaboravite, deco, oni jedva čekaju da vas pobede ili da igraju nerešeno, oni žive od toga godinu dana. Prema tome, svaka čast Zvezdi, svaka čast Delijama. Zvezda je pokazala da bez Delija ništa ne vredi. Ja dobro znam šta je pun stadion, a dobro znam šta je i 300 gledalaca. Znate kako? Ja se sećam dok sam bio, 2 godine sam bio trener, uvek kad igramo pre 300 gledanaca, bio je jedan na jugu, upamtio sam ga po glasu, on me je provocirao, pljuvao, svašta da sam ja... Jel može to da vas demotiviše u tom trenutku? Stvarno? Pa izgubim se. Ja sam teo da preskočim i da odem da ga razbijem. Ali ne možete. Gledajte, ja znam taj isti. Kad Zvezda povede, oni će da polude. Ali kad je puno naroda, onda je to fenomenalno. Tako da, mislim, sve čestitke Crvenoj zvezdi, prvenstveno treneru, stručnom štabu, igračima, a naročito Delijama. Jer tako se pravi velika zvezda. Ostavite Milojevića naredne 3 godine, pustite ga i Miljana, ste palili stative, i sve to, on će znati da napravi selekciju, da ovaj sastav ostane, da se ne prodaju. Jer gledajte, ovaj sastav, ako se proda 2-3 igrača i dovedu neke polutani iz tih kaubojskih zemalja, gde će oni da drpe lovu gore ove kancelarije i te funkcije koje im daju za pravo da rade šta hoće, a da nikakvu odgovornost ne snose, mislim, teško će biti. Evo, već se danas u novinama piše o vrednosti Pavkova, pa je vredan 1.250.000 evra. Gospodo novinari, imamo odlične novinare. Ja vas molim, pravite intervju sa igračima i trenerom. Trener je taj koji određuje ko će da ide, ko će da ostane. Ako pravite sa administracijom, ko će da ide, oni će sve da odrade u korist štete svog kluba, gde primaju plate i gde uzimaju ogromnu lovu. Slušajte, pa šta im mislite kad je 5 miliona transfer? Koliko oni drpe za sebe? To treba sve staviti pod lupu. Crvena zvezda ima na čelu kluba jednog izvanrednog čoveka, ja ga lično poznajem, profesor dr. Mijailović. On je jedan smiran čovek. Vidim da je juče i on hvalio trenera i igrače, administraciju je na kraju, jer ovi šuruju sa novinarima. Pa ćete često vidjeti kad je bila velika frka za Zvezdu, da li je nameštena utakmica. Onda su novinari zvali Milana Živadinovića, jer znaju da Milan Živadinović voli Zvezdu. A gde ste vi, administracijo? Nabili ste se na WC šolju i čekate. Šta će se desiti? E, moji dragi zvezdaši Delije, najzad je došlo vreme da vi zajedno sa igračima i trenerom preuzete svu odgovornost, ako je loš rezultat, ali ako je dobar rezultat, vama pripada taj deo kolača.
To je moje mišljenje iz nekog iskustva od 50 godina. Skromno jedno iskustvo. Skromno 50 godina gde sam ja živeo, verujte da su bili upleteni razno razni predsednici Republike, razno razni biznismeni, milijarderi. Ma niko reči ti nije rekao, ej, slušaj Milane, moraš da kupiš tog. To je tvoj izbor. Ti odlučuješ. Ali ako se dese dva rezultata loše, ti odgovaraš. Tako nekako i najpoštenije, tako i pa treba da... Pa nemo, dok ne dođe taj sistem, ne možemo ništa da... Ma da evo sada kada govorite ko je sve u to vreme bio upleten, pa nije se vreme nešto mnogo promenilo, nije, ako malo uporedimo. Ne, i čekajte da vam kažem, što bi moje vreme pre 35 godina, kad sam ja šutno loptu, bilo kvalitetnije od vaše? Provi ste lepši od mene. Vi sad možda se pojavite gde hoćete, da zbarite koga hoćete. Koga ja mogu da animiram? Mogu stavovima, mogu principima, mogu svojom odgovornošću, ali u principu simpatije su na vašoj strani. Mm-hmm. Tako i ovo. Kad sam ja, ma čekaj bre, nije ovo prvi, drugi svetski rat, mi partizani. Kad smo mi partizani, sad je došlo drugo vreme, sad su došli pametniji momci, lepše devojke. Gledajte, nisu ni u vašoj generaciji svi idealni. Imate mnogo njih koji će da potrče u realiti. I za ništa da dobiju veliku lovu. Ali to kratko traje, shvatate. Šta ćemo posle? Tako je i u Crvenoj zvezdi. Sad lepo se pripremite za utakmicu sa Dinamom u Vranju. Dinamo iz Vranja je za vas utakmica kao sa Realom. A idemo u Napoli da pobedimo i bit ćemo u drugom krugu. I velike pare uzeti. Evo se plašite vi Napolja, pa sad mi to znamo, mafija, ono. Pa taj Napoli je znao da izgubi od outsidera, a to je vaša šansa. I onda ćete lepo zadnju utakmicu da proslavljate posle tih čuvenih Paris Saint-Germaina, Neymara, Peymara, kako se već zovu, pred 70.000 gledalaca, idete u drugo kolo, napunit ćete džepove i ostaćete u Crvenoj zvezdi. Nemoj da mi razmišljate, sad ćemo mi dve pobede, pa idemo da prodamo. Uvek imajte na umu mnogo talentovanih, mladih, kvalitetnih igrača. Kad su promenili zemlju, kad su promenili klub, nemoj da zaboravite, nisu ista pravila ponašanja u Srbiji i u drugim zemljama. Tamo ste stranac, niko vas živi ne ceni. Ako nemate društvo, nemate podršku. Niste psihološki relaksirani. Prema tome, Crvena zvezda je vaš izbor, Crvena zvezda je vaša sadašnjost, ali Crvena zvezda mora biti i vaša budućnost. To ja kao čovek koji je toliko dugo u fudbalu, a voli svoj klub, druga stvar, ja sam čovek koji poštuje i Partizan. Ja bih voleo i Partizan, jer to je moj klub iz Srbije, jer meni je Srbija najvažnija. Srbija se povratila u fudbalu kroz Crvenu zvezdu. To mora sutra i kroz Radnički iz Niša, i kroz Partizan, i naročito kroz reprezentaciju. Mi sad imamo sledeće nedelje utakmicu s Crnom Gorom. Mora se pobediti. Nema tu velike priče. Tako da mislim da ova pobeda Zvezde uliva nadu, poštovanje, respekt, ne samo ljudi u Srbiji, nego uživa respekt i u čitavoj Evropi, jer su rekli, ej, pa čekaj, ovi Srbi nisu, bre, toliko beznačajni. Ovi Srbi su napravili opet jedan dobar tim. Pogledajte, šta će nama toliko stranaca, bre? Mi stalno trebamo da će neki igrač koji je došao ovde i kad vidi prvu plavušu kao što ste vi, on zaboravi da igra fudbal i sve to. Ne treba, imamo svoju decu. Pravimo akademije. Akademije mogu biti svuda. Država treba da da za akademije, evo sad, učestvovaće i u stadionima. Uzmimo iskusne trenere, pa nek selektiraju i nek rade po programima njihovog iskustva koje imaju u svom životu. Verujte, bit ćemo milioneri.
Dobro, to je dobar plan nekoga koji ima skromno iskustvo od 50 godina, samo neko treba da realizuje sve to. Pa mene treba ubiti pod hitno. Što, gospodine Ži, nemojte, molim vas. Mnogo sam ator, da vam kažem. Pa ko će onda da nam priča o fudbalu? Pa nek vam pričaju... Administracija. Administracija. Kad sam ja centrirao levom nogom, kako je to bilo pravo? Da, ja vam obećavam, ja nikad neću odstupiti, ovako javno obećanje od toga. Uvek će prvenstveno imati prednost oni koji treba da imaju. Hvala vam lepo. Eto. Gospodine Ševdinoviću, možemo da damo neko sada stručno objašnjenje šta se tačno dogodilo? Rekli ste u jednom trenutku, malo je sreća poslužila, Bog nas pogledao, svakako da jeste. Prvih 20 minuta. Prvih 20 minuta. Šta se dogodilo kasnije? Da li je Liverpool bio toliko slabiji od nas? Da li su oni bili dekoncentrisani? Da li su ležerno pristupili ovoj igri prateći ostale rezultate Crvene zvezde u Ligi šampiona ili je nešto treće? Gledajte, Liverpool ima jedan sistem kružni. To se nekad igralo kod nas, ja se sećam, kod mnogih velikih trenera iz stare Jugoslavije, gde su dva beka stalno išla u napad, gde se išlo na centar šut. Međutim, Liverpool nije imao završnicu. Zašto? Jer u napadu je bio jedan igrač svega, a Savić je bio neprikosnoveni gospodar. Sve im je lopte glavom pokupio. E sad, Crvena zvezda je upravo svoj sistem podredila napadu. I kad se izgubi lopta, znate, u sistemu nekad, kad se izgubi lopta, većina igrača se vraćala do pola igrališta. I vi niste mogli da vidite pravi kvalitet. Međutim, Crvena zvezda je sad ima brze igrače, pravila je sistem odbrane na protivnički 16 metara, a moramo da priznamo, Englezi nisu toliko tehnički potkovani da mogu da iznesu nekim driblingom. Oni imaju šablon, isto kao Nemci. Tap, tap, pa ne može da prođe desno, pa vraćaju. Ste videli koliko je bilo vraćenih lopti? Pa vrati do pola, pa onda ovaj centralni odbrambeni igrač, idemo po levoj. I to je moglo 3 dana da se igra kao što se igralo posle vodstva Crvene zvezde od 2-0. Crvena zvezda je imala, gledajte, u fudbalu je sve i Bog i sreća. Crvena zvezda, ovaj mali Pankov, da da Englezima i sprekida gol glavom, to je naučna fantastika. Mi znamo da Englezi najbolje na svetu igraju glavom. Međutim, ovaj klop Nemac nema tog iskustva. Engleski trener hvata igrač igrača. Ja sam gledao ko je stajao pored Pankova. Jedan ko je bar za 3 glave niži od njega. Znači, pa raspored mu nije bio dobar. Gledajte, i on se na krko love. U Nemačkoj je možda imao 10.000, ovdje ima 50.000. Znate, novac promeni sve. Promeni sve, nekog na bolje, nekog na gore. Tako da ovaj mali Pankov, koga sam ja primetio još pre 6 meseci, njega su vukli jadnika, te ajde, ne možeš ovdje, jer nije imao podršku. Znate, danas morate imati podršku ili nekog političara ili nekih ljudi sa strane. On je bio sam, on je iz jednog siromašnog mesta Bača, koji ima fudbalsku antologiju velikih igrača, od Vujadina, Boškova pa nadalje. Dečko je sve to izdržao i pokazao, pogotovo, gledajte, on nije imao primoustvo u Zvezdi, imao je ovaj iz Gane. Onaj crni. Međutim, pošto sam ja radio u Gani, vodio reprezentaciju i sad vodim 2 akademije, znate kakvih igrača ima? Samo postoji jedna stvar. Nemoj tako u plavušu da ga upozna s njim. Pa on je odmah zabezeknut. I odmah posle toga proće 10 dana, on će se povrediti i ne može da igra 6 meseci. Znači, šta je bitno? Ma daj više poverenja našoj deci. Ja sam vidio jednog izuzetno visokog, markantnog, skočnog, koji ima levu, desnu nogu i koji je fudbalski inteligentan u tom malom Pankovu. I dobro je, kad su ga škartirali i sklonili, da nije rekao, ej, dajte mi ispisnicu, idem na drugi mjesto. Jer da je otišao u drugo, manji klub, imao bi samo posljedica, bilo bi, ej, ma šta, on je došao iz Zvezde, ne može god da.
Imao je sreću da ima Milojevića. Ja vam ponovo kažem, ja sam Milojevića 92. doveo u Crvenu zvezdu. Milojević je fudbalski inteligentan. Milojević svuda da je radio imao je uspeha. I dobro, ko je želeo da on dođe u zvezdu, ja mu čestitam. U proceni i realizaciji. Ali Milojeviću sad je najopasnije. Nemoj da misliš da te svi sa oduševljenjem poštuju i respektuju. Uspeh se ne prašta. Ma mi smo mentalitet koji ti neće oprostiti uspeh. Ja sam dobar drug Milojeviću sa tvojim saradnikom, koji je sjajan momak, iako je bivši igrač Partizana, isto je trener, Tešović, on te poštuje i jednu stvar da znaš. I on i ja smo uz tebe. I branit ćemo te i kad imaš pobjede i kad nemaš pobjede. Ali Crvena zvezda, moj klub, gde sam igrao sa 16,5 godina kao najveći talenat za prvi tim zvezde, imao sam tešku povredu. U 17,5 godine, LPTS je na kičmenom stubu. Znate, sirotinja bila, nije imalo šta da se jede, a dizali se tegovi. To je najgore. E, šta hoću da vam kažem? Da, Milojeviću, čuvaj svoje pozicije, čuvaj svoj stručni štab, nemoj da dozvoliš nikom da ti se meša. A to što se oni sad trkaju da daju izjave, da su premije isplaćene, to nek pričaju mačko rep. Ne vodi ih na put, jer svašta može da se desi u njihovoj zaslepljenoj ljubomori, pakosti i zavisti, jer oni nemaju drugi posao izuzev zavisti i pakosti. Oni neće ko ti ostati u svoje igrače. Ja sam video koliku dozu smirenosti ti imaš kad je 0-0, što je vrlo bitno. Prema tome, ne samo tebi, svim trenerima, ja vam čestitam što radite u našoj zemlji gde nema para, gde nema uslova, ali ja vam kažem, izaćemo mi iz ovih kriza, ako dobijemo svetsko prvenstvo, ako dobijemo nove stadione, eto šanse za sve vas da napravite nešto kvalitetno. Ono što sam ja ovako kao žena primetila, to je da u našim medijima nakon ovog meča više smo veličali Klopa nego Milojevića. Pa je on ispao heroj koji je nosio onu oznaku dobro svaka čast, pa smo onda osudili čoveka koji mu jeste na jedan neprikladan način prišao na aerodromu kada ga je pozdravljao. Ali u svakom slučaju mnogo više pozitivnih tekstova bilo o njemu nego o Milojeviću. Jeste li vi to primetili? Pa takvi smo mi. Pa mi ćemo svako glorifikovati ako nama nije u interesu. Ako pokaže odbojnost, čovjek ima stav dostojanstvo i kaže mi ćemo onda glorifikovati pogrešnu stranu. Ali najbitnije je šta kažu ljudi koji imaju iskustva. Najbitnije je da realni novinari, kao što ste vi, kažete svoju konstataciju. Alo bre ljudi, otreznite se bre. Ako hoćete da nas drugi poštuju i da nas drugi cene, hajmo mi sami sebe da cenimo i poštujemo. Ako ogovaramo jedne druge, ako pljujemo po svojoj zemlji, pa kako će nas drugi ceniti? Kakav bre Klop, u redu Klop, idi ti u Englesku, idi u Nemačku, tamo si Bog i svaka čast. Ali tebe ovaj omladinac Milojević nadigrao, taktički ti je pokazao kako se igra protiv engleskih klubova. Mogli ste 9 dana da igrate gol, nikada ne date. A treća stvar, Crvena zvezda je u ovom golmanu, Milanu, mom imenjaku, dobila jednu kapitalnu vrednost. A meni je još draže što Savić izrasta u novog reprezentativca i bit će jedan od najboljih štopera u Evropi. Dobro, na dobrom je putu. Sjajan je momak. I sjajan momak u svakom slučaju, da, da, znamo o čemu govorite. Dobro, hoćemo li da se negdje dotaknemo i pomenuli ste nešto što mi je onako bilo interesantno. Kada neko iz jakog kluba, kao što je Crvena zvezda u našoj zemlji, ode u neki slabiji klub. Koliko je sada ta situacija nezgodna, taj psihološki moment kada igrate za Crvenu zvezdu, igrate za Partizana, eto, da ne pravimo razliku. Odete u Slobodu ili Radnički Znik. Naprimjer. Pošto ja imam iskustvo. Dobro. Ja sam to radio kroz svoju karijeru. Pa gledajte, oni svi očekuju bar prvu utakmicu,
i prve treninge da ste vi na čovek. Pogotovo ako ste neku kintu uzeli. Još ako ste frajer pa kupite dobar auto, pa ima da vam ga razbiju posle 15 dana. Gledajte, šta je tu važno? To je mnogo teško. I psihološki, i mentalno. Zašto ja kažem pred ovu utakmicu? Kad je izašla Crvena zvezda na teren, ona je toliko dobro psihološki i mentalno bila pripremljena da ja čestitam ovom stručnom... Milojević zove da kaže... Milojević zove ili me zove... Evo vidite. Zove me Milojević da kaže bravo, majstor, živo. Čestitamo ti. Ovo si hrabro rekao što niko ne bi rekao. Tako je. Da se vratimo na... Gledajte, teško je to. Proces adaptacije. Druga stvar, ako vam krene dobro, vi ste odjedanput Bog tamo. Sad se javlja kod onih lokalnih zvezda ljubomora. Sve lokalne devojke vas napadaju. Da će one da pocrkaju, da vam kaže. Tako da nije to prijatno. I dobro je doći iz manje kluba u zvezdu. Ali iz zvezde otići u naš neki klub, bolje da odete vani, da se sklonite. Jer gledajte... Isti rang, jel tako samo pre? Pa isto, ali niste, daleko ste od očiju. I sve to... Tako da mislim da je to problem za sve igrači. Pa pogledajte, ja sam, dok sam bio trener OFK Beograda, prihvatio nekoliko igrača Zvezde koji su bili kapitalci. Bankovića, igru je standardno, Šestića, koji je bio Zvezda, da vam kažem, onda iz Partizana, Vučićević, da vam kažem, sve su to bili igrači i ja sam znao, ako odu u provinciju, potonuće i doviđenja. Evo, to vam je isto i sa trenerima. Evo, gledajte, ja smatram da jedan od najtalentovanijih trenera, pored Milojevića, je mladi Lalatović. On je šetao. Vojvodina, Zvezda, Zvezda, Čukarički, Čukarički, šta ti ja znam, gde je bio. Evo, u Nišu problem, zašto? Nema love. I sad ti dođeš i kažeš, a gde je moja plata, niste mi dali 3 meseca. Oni kažu, dobit ćeš preksto. I to tako ide. I to tako ide foliranje. Od ponedeljka do petka. I on sad pravi greške. Neće ga trenira. A oni jedva čekaju. Ovi koji ga ne vole. Nemoj da mislite gde ste došli u neki provincijski tim. Da vas svi vole. 40% vas mrzi ko psa. Ili imaju kompleks prema Beogradu i prema svemu. I oni kažu, on će ga trenira naš klub. Mi ćemo mu namestimo igru. I to su problemi gde vi sazrevate i ojačavate. Tako da mislim da svi vi koji hoćete iz velikog kluba da idete, bolja varijanta je da idete vani. Šta je problem? Problem je što sad u prodavanju tih igrača, kad vi hoćete da idete, učestvuju menadžeri. Jer svi hoće da se ogrebu. I sad ako vi udarite njima kontru, nikad nećete izaći. Jer oni su takav kartel, vi znate ko ima kartel, a im se suprostaviš, oni će odmah da vas proglase da ste peder, da ste narkoman, da ste ovo, da ste ono, i vi ste zatvoreni za sva vremena. A kune vam se ruke nisu prali 2 godine. To su crno ispod noktiju, da je to neverovatno. A oni su menadžeri. Gledajte, ja znam, recimo ovaj Šiptar, Ramadani, ja znam gde mu je ekspozitura u Beogradu i ko radi za njega. I oni svi moraju da ćute. I sad vi, u ovoj konstelaciji, kad nas Šiptari sa svih strana udaraju po glavi i kad svaki pravi Srbin mora da ih mrzi ko pse, ja sam radio godinu dana u Prištini, pretili su mi nožem. Međutim, ja nikad se nisam plašio. I kad su videli da se ja ne plašim, onda su se oni mene plašili. Tako da vam kažem, sve su to neki segmenti gde vi morate poznavati istorijat svakog od njih. Ovi naši koji su po klubovima, gledajte, oni vode svoj lični interes. Ma ne interesuje njih da li će ta igra za klub da uzme toliko, oni gledaju koliko će oni sebi da strpaju u džep.
Tako da su to sve stvari gde i Fudbalski savez, pogotovo sad kad nemamo mnogo uspeha, kad je pitanje da li ćemo ići, pa daj da napravimo red, bre. Da se zna ko prodaje igrače, da se zna ko su menadžeri, da se zna ko su treneri, da se zna ko su sudije. I kad napravimo reda, da se zna isto u saradnji sa novinarima. Gledajte, i novinari mora da se koriguju. Hoćete da radite u interesu Srbije ili nećete? Ako nećete, recite, neću ja da sarađujem s vama. Prema tome, to su sve stvari koje su vrlo bitne za Srbiju, a nama svima iznad glave, iznad našeg života, stoji Srbija. I ako treba, svi ćemo poginuti, ali Srbija će opstati zbog ovih mladih ljudi. Tako je. Gospodine Židenović, pomenuli ste Ramadan, je li tako? Da, da, glavni dan. Pa meni je negdje asocijacija u glavi ovaj Šaćiri, koji nije došao na kraju. Pa nije došao, oni su kukavice. Jer mislite da se uplašio, stvarno, da je to razlog? Ma dajte, pa gledajte, ovaj mene kad je jurio nožem, ja sam uzeo stolicu, rekao, kreni mamu ti tvoju. I to sam spavao u njihovom hotelu, na njihovoj teritoriji. Dobro. Da su mogli noću da me razvale vrata i da me koknu. Jer nisu hteli da daju da jedemo. Kaže, nema ništa, vi Srbi, idite nazad. Koji bre, mamu vam vašu, šifšanone, tako i Šaćiri. Oni su hrabri u grupi. Inače, ovako, inkognito, pa vidite koje nam pakosti rade, bre. Sve radnje rade, ja ne znam. Mene politika interesuje samo kad je moja Srbija u pitanju i moj predsednik. Jer gledajte, mi moramo čuvati institucije našeg sistema, ali dajmo malo i mi, to jest vi koji ste u policiji, da narod, svet vidi da smo jedinstveni. Ne da vidi da smo razjedinjeni. Ako smo razjedinjeni, kome mi trebamo? Šta će se desiti? Pa nestaćemo. Pa ja za 2 godine, 3 kad budem umro. Pa ko će se setiti Milana Živadinovića za 5 godina? Pa niste se setili jednoga Dragoslava Šekularca, koja je istorija Crvene zvezde. Pa ste ga pustili onako bolje. Pa niste se setili Vladimira Cvetkovića, koji je najbolji administrativac u istoriji Crvene zvezde. Mi se sećamo nekih sitnih tamo divljaka koji uzimu lov. Pa Cvetković je pravio tim za Bari. Nemoj da mi se sad svi mešaju. Pa Milan Živadinović vam je doveo Dejana Savičević. Dejan Savičević već bio viđen da pređe u drugi klub. Ali ja sam rekao, sine, nemoj, Zvezda je veliki klub. To su neke istine. Međutim, ti mešetari, koji samo mešetare, gledajte, i oni imaju vilu na Dedinju, ali noge ne peru uopšte. To kad uđe tu vece, ja sam ulazio u ne, pa to donjeg veša prljavo koliko hoćete. Svatate, sve u životu Bog kreira. Crvenoj zvezdi je ovu pobedu podario i Bog. Jer ponovo kažem, da je dao gol 3. minut, bilo bi sve drugačije. A zašto je dao? Jer je Crvena zvezda imala 50.000 fantastičnih navijača. Jer je imala poštene igrače, pune borbenosti, htenja, fizičke spremnosti i taktičke kreativnosti koje je kreirao njihov vrhovni šef Milojević zajedno sa svojim saradnicima, koji su fenomenalni. Ja sam ih gledao kako se ponašaju na klupi. Jeste očekivali, gospodine Živodinoviću, tog jutra da će Zvezda za 10 sati pobediti Liverpool, evo najiskrenije. Znam da ste želeli. E sad, da li ste ovako realno očekivali? Nisam verovao da je toliko fizički spremna da može da se izdigne iznad pepela i da kontrira pre svega jednom disciplinovanom igrom kad izgube loptu. Nemoj da zaboravite, tu je pobjeda bila. Kad se izgubi lopta, svi su se dopunjavali, niko nije ispadao i što je najvažnije, u takvoj situaciji, kad igrate ozbiljno, kad igrate disciplinovano, pogotovo kad se izgubi lopta, onda vas i sreća malo posluši. Nemoj da zaboravite, nije slučajno, ja sam uvek rekao, Milojević,
on ima neviđenu podršku Božju. On je dete sreće. Zašto? Verovatno je celog života činio dobre stvari. Ne može svako. Onaj ko nije činio dobre stvari, koji nije pomagao, obično se desi da ga Bog kazni u 95. minutu. Prema tome, zvezdo, čuvaj, a vi iz administracije što manje izjava, ćutite, gledajte da obezbedite uslove, pogotovo Napoli, pustite Milojevića da sam odradi taj posao, nek napravi on ekipu, a što manje na put da idete vi sa ekipom. Znate, ja se sećam mnogih dok sam radio i u Savezu, vi ne možete da shvatite, sve im plati Savez. I karte, i hotel, i sve. Kad se izgubi, pa najviše ogovaraju. Pa to je tako, mi smo takav mentalitet i ne možemo se uopšte pohvaliti nekim velikim kvalitetom. Bilo je tu, znate, dok je bilo stroge discipline i dok je bilo svega, bilo je ljudi koji su imali opšti cilj. I ja volim ljude kad imaju opšti cilj. Ali mrzim ljude koji samo gledaju svoj lični interes. I onda šta će nađu neku tamo starletu i sve poklone? Alo bre, može čerka da ti bude bre. Ne može to tako. Sport je nešto najlepše na svetu. Ova pobjeda Zvezde je odjeknula u svetu. Stavila je ispred svih političkih zbivanja. Tako da, trudimo se da sportu damo uslove, ali i da tražimo vrhunske rezultate. Ovo je prvi put posle dužeg vremena da smo imali sportske naslovne strane u mnogim dnevnim novinama. Tako je. Dakle, moraju da se desi jedan istorijski uspeh da bi se afirmativno pisalo o sportu, o našim fudbalerima i sportistima. Ali opet nam trče ovi iz kancelarije. Pa ne znam šta da im radimo. Pa ništa, nemoj da pravite intervju s njima. Nemoj da vas oni foliraju, ja sam ti obezbedio kartu, napiši dve strane i ćeš u Napoli. To je tako bilo ranije u Savezu. Pa verovatno se ništa nije promenilo ni po tom pitanju. Ništa, sve je isto. Sve ostalo isto. Sve je isto, udvaranje je maksimalno. Da vam kažem, oni najbolje profitiraju, oni su najglasniji. Kad se ode tako na puta, ja sam s njima išao, ja sam bio selektor mlade, ti snimiš. To se pije viski, to se jede, to se viče. E sad, ako se izgubi, ja sam tako bio na svetskom prvenstvu u Parizu, najviše ogovaraju. Pa šta, daj tamo, bez veze sve. Oni sve najbolje znaju. Vi vidite sad, bilo koja tema u društvu, postoje određena grupa ljudi, sve znaju. Sve, da, da, tačno. Majko moja, to nisam video takve pametnice i takve ove. I prvo što urade, kratka suknja da joj se vidi donji veš. Sramota, bre, ljudi. Sramota, naše žene jesu lepe. Alalo, bre, vi što ste došli iz Božje matere, nemoj da mi kvarite ovih 50% dobre omladine. Imamo mi edukovane omladine. Imamo mi u novinama, na televiziji, lepe. Evo, vi ste jedna normalna faca, kao što su nekad bile naše novinarke. Pogledajte ove, sve isto. Samo drndaju onu kosu ovde, onda, ali ja mislim da je nisu prale bar jedno 6 meseci. Znaš, gospodine Ževdinoviću, vi kad treba da dođete, ja obavezno obučem pantalone, vežem kosu, ja znam šta vam smeta da me ne biste iskritikovali. Ma vi ste, gledajte, mene su naučile lepe žene u staroj Jugoslaviji. Gledaj je u oči, to je izvor života. I znaćeš s kim imaš posla. Ja sam uvek ženu gledao u oči. Što da je gledam u zadnjicu? Danas može da je napravi kao kod medveda da ima zadnjicu. Tako je. Ako je to važno, ali vi ste pametna žena. Vi kad progovorite, vaše oči eksponiraju eksploziv edukacije, pameti, znanja i fenomenalne dikcije. Hvala. Pogledajte ove s ovim piskavim glasovima, koje se smeju i sve to. Pa ne možeš da budeš bre na televiziji, pa da te sređuje taj i taj ministar. To ste mi rekli pre početka, ja sam rekla, vidite da ipak može. Pa ne može, kod vas ne može.
Da, gospodine Žudinoviću, evo, pominjete ljude koji su možda nešto, pričali ste o Milojeviću, činili dobro u životu, pa im se to dobro vratilo i tako dalje. Sada kada smo kod tih dobrih dela, Nemanja Matić svakako dečko kog treba pomenuti. Njega su nekako mediji istakli u prvi plan, iako on možda to nije želeo. Jutros je bila vest, pa i ovaj trener Liverpoola i on je imao. Dobro. Čime su na neki način hteli da ponište ovog malog Milojevića. Pa ljudi... Matića, jel? Molim? Matića. Matića, da. Pa da li je moguće je? Pa šta mene interesuje šta će nemački čovek, on ima svoje razloge, verovatno u duhu profesionalnosti, pravila ponašanja, on mora se ponaša kako klub. Matić je svojim srcem, svojim autoritetom dokazao da može protiv svih. I mjesto da ga podržimo, mi obično podržavamo dva dana. Treći dan već zaboravljamo sve. Znate, ja uvek hoću da kažem, srce me boli. Bio sam prijatelj ovih dugih godina od Jugoslavije sa mnogim velikanima. Ne samo u fudbalu, nego i u glumi, i u pozorištu i sve to. Pa kad su mnogi nestajali, dva dana je bilo pompe. Treći dan su ih sve zaboravili. Tako je. Pa gospodo drage, vi ćete umreti, bre. Pa nećete vi ostati 100 godina. Pa nemoj da ste tako prepotentni. Nemoj samo vaš minuli rad da ima vrednost. Svako ima svoje vrednosti. Pa makar bio i cepo drva u podrumu. I on je čovek. Dobio je život od Boga. Jer svi mi dobijamo život od Boga. Gledajte, u jednom orgazmu nekoliko hiljada života mladih ili dobiju život i onda budu odbačeni. Pa zašto nećemo da poštujemo i tuđe živote, i tuđi uspeh? Zašto se uvek delimo? Mi sad se delimo, ja sam zvezdaš, šta vi zvezdaši, a šta si ti, ja sam partizanovac? Pa mi smo Srbi, bre, gospodo. Mi moramo da volimo svoju zemlju. Nama je Bog dao život pod okriljem i kapom Srbije. Mi smo veliki ceh platili. Platili smo i 41. Platili smo i 91. Da je ovo malo što je ostalo još. Da sačuvamo. Da sačuvamo zbog ovih mladih ljudi. Mi ćemo nestati. Da li je moguće da smo toliko sebični samo svojim životima imamo? Evo, ja imam unuka 4 godine. Pa to je moja najveća radost u životu. Oni sve znaju. Oni su prepametni. Ali ja ne znam da li je moguće, da li smo toliko u toj zlobi, pakosti, ogovaranju nametnuli svoj mentalitet. Odakle smo došli? Gledajte, niko više u svetu ogovaranje. Pa ogovara, ali ogovara i to sa nekom zadrškom i poštovanjem. Mi ničiji minuli rad ne poštujemo. Mi ničiju fizičku, mentalnu, duhovnu lepotu ne poštujemo. Tako da ne znam dokle će ovo ludilo da traje. Ja se nadam da će to prestati. I da, pogotovo u sportu za koga sam ja vezan, i mogu da govorim s puno autoriteta, prevashodno zbog tih 50 godina, neka nam ovaj uspeh Zvezde bude preduslov i motiv ne samo Zvezdi, nego i Partizanu, i Radničkom, i Bačkoj, iz Bačke Topole, i Proleteru iz Novog Sada, i Vojvodini. Ajmo bre da napravimo akademije naše dece, da našu siromašnu decu edukujemo i pravimo ne samo dobre sportiste, nego i iz drugih orijentacija i da se imamo koristi. A ove koji bi samo da prodaju, sklanjajte, jer oni su došli tu samo svoj lični interes. Ono što, gospodine Živodinoviću, mi je mnogo ljudi koji imaju talentovanu decu rekao da vas pitam, evo sada sam se setila da im učinim tu jednu malu uslugu. Kako, na koji način, čuli ste sigurno i znate verovatno mnogo deca koja... Radio sam sa tim mladim. Sa mladim ljudima, koji dolaze iz malih sredina, roditelji nemaju sredstava i mnogi talenti propadnu u nekim manjim gradovima, selima, a možda su bolji i od ovog dečka Pavkova, to ne znam. Znate zašto? Zato što dolaze tate privilegovane. Ja se sećam
imao sam jednoga dok sam vodio u Pionirima Zvezde i kaže, njemu je tata u izvršno već. Ja sam ga odmah sutra najurio. U izvršno već, vidi tamo kod tata. Nije se javio tata? Nije, pa da je smeo, kako? Dobro, to je bilo drugačije, ipak bilo drugačije. Mnogo je drugačije. Tako da, gledajte, fudbal, u fudbal dolaze deca siromašnih roditelja. I to je osnovna poenta. Deca bogatih roditelja. Idite u reality, budite pevačice, budite pevači, osnovite orkestre. Ja bih im dao dva kanala, ali ne da gleda moj dobar narod, nego samo oni da gledaju. Onda ćete napraviti od svoje dece nešto kvalitetno. Inače, ako nemate gene, kako ćete vi da napravite dobrog fudbalera ako Ćale mu celog života svirao na svadbi? Jel bre, koliko si uzeo tamo, bakšiš, ona tamo vidi, uzmi od njega. Pa ne može, ali kod nas je to tako. Oni su drski, bezobrazni, nekorektni i što je najvažnije, mnogo glasni. I ako ti nećeš njegov esnaf, i njegov kartel da guraš, oni ti odmah nameste intrigu. Ma daj, bre, daj da ga sklonimo, da dovedemo drugog. Pa znate vi da u klubovima ima situacija gde neki igrači na nagovor ljudi iz svog kluba puste da izgubite kući 2-0 i mora da idete. To nema nigde na svetu. Da, ima, u Turskoj. Sam radio 3 godine u Turskoj. Ima to, ako hoćete, slone doviđenja. Ali neće ni tamo gazda, ako vi radite u njegovom interesu, imate pobede. Ovde, pogledajte, koliko su trenera promenili klubovi do sada u toj našoj takozvanoj prvoj ligi. Pa to se broja ne zna. Ja, po vama greška, gospodine Živodinoviću, da posle prvog većeg poraza odmah menjamo trenera. Je li to dobro ili greška? To je greška, ogromno. Pa gledajte, Miljan Miljanić je bio jedan od najvećih jugoslovensko-srpskih trenera. Davao je pečat svakoj generaciji. 2 godine nije imao uspeha. Pa palili su mu stative, nikoga nije dirno. Slobodan Ćosić, generalni sekretar, je rekao, nema teorije da ga dirnete. Pa je se sukobljavao sa mnogim političarima. Sećam se, oni Pozderci iz Sarajeva. Pa nisu mu mogli ništa. Prema tome, i ovde je važno da administracija, kancelarije budu uz trenera. Ako oni ogovaraju trenere, nema od toga ništa. Da. Evo ćemo da prokomentarišemo. Ajde. Malo i nije naslovna, poslednja strana Kurira. Dakle, Marković na udaru u Liverpoolu. Dobro, to nije naša stvar, to nek raspravi tamo u Engleskoj. Aha, dobro, to vas ne zanima, jel? Ma ne. A šta vas najviše zanima? Aha, dobro. Pa interesuju me moji srpski klubovi. Samo srpski klubovi, dobro. Malo časte kada ste govorili o tome da treba pozdraviti Borjana, Vujadina Savića, jel tako? Evo, da ne bude da nema toga u medijima, svakako u Blicu. Ma nigde ga ne bi napisali, da vam kažem, evo. Da oni nisu istaknuti, Blic. Blic, eto. On je napisao o tom Borjanu, koje po meni zajedno sa Stojkovićem dva najbolja golmana. Pa što ga ne pozvati u reprezentaciju? Kakve to veze ima? Kod mene je Vujović u budućnosti sa 35 godina bio najbolji igrač. Došao iz Amerike, ugojio se 200 kila, ja mu skinuo za 2 meseca 10 kila i bio je fenomenal. Jer pored njega su stasavali Savičević, Brnovići i svi ostali. Dakle, jedan ipak može da povuče tim svojim nekim iskustvom. Kako da ne može, ili ima autoritet? Kako ćete vi ako su sve klinci? Gledajte, u fudbalu je najvažniji kolektiv. Ja vam ponovo kažem, Crvena Zvezda je kroz kolektiv pokazala da je bolja od Liverpoola. Ali taj kolektiv je bio pravilno usmeren. Taj kolektiv je trčao 90 minuta. Taj kolektiv, jedan drugom su ispravljali grešku. Taj kolektiv, kad se promaši šansa, je podržavao jedan druge. Uz normalno obilatu pomoć Delija. Ja vam kažem, ajdemo da stavimo i Liverpool Zvezda pred 3000 gledalaca. Ma nema motivacije, nema ništa. Zvezda
Delije daju pečat, pogotovo kad su okej i normalni kao što su bili na ovoj utakmici. Neka budu takvi i protiv Paris Saint-Germaina, koje možda bude ključna utakmica, vratit ćemo fudbal. Neka budu takvi i na ovoj reprezentativnoj utakmici protiv Crne Gore, koja će biti mnogo teška utakmica. Dobro, ali pobedili smo tamo, ali tako? Kada smo igrali u Crnoj Gori? Mislim da jesmo, nisam da, sigurno dobro. Gledajte, koja će biti mnogo teška utakmica. Pogotovo u ovoj situaciji kad ti odnosi na nivou Republika nisu baš kako treba. I ako nismo složni, gledajte, ima dosta Srba tu. Počevo trenera Tumbakovića, da svi će oni želeti i poznaju atmosferu. Ali šta je bitno? Moramo da znamo da kroz dobar rezultat, evo Crvene zvezde, su mnogi u Evropi sad shvatili da i naš klubski fudbal nije loš. Mnogi će kroz rezultat reprezentacije shvatiti i reprezentativni. Pa gledajte, ja sam bio u Rusiji pre 6 mjeseci. Bilo je svetsko prvenstvo art. Znate ko je art reprezentacija? To su vam Kusturica, zatim glumci iz Montevidea i bivši fudbaleri. Dobro. Mnogo je bilo bivših reprezentativaca. Mi smo uzeli 3. mjesto na svetu, dinara nismo imali. Nisu hteli da puste ni jednu buvu da kažu svaka čast momci, 3. ste na svetu. Kod nas se sve oprašta iza uspeha, dobro ste rekli malo. Pa nije to moj uspeh, to je uspeh Srbije, to je uspeh tih momaka. Ne morate da govorite trener, sklonite trenera, ali pričajte o igračima. Jer ljudi kad vole Srbiju, nije bitno koji se sportom bave. Oni to rade iz puno ljubavi prema Srbiji. To se između ostalog i vidi, gospodine Živodinoviću. Ne možete baš isfolirati narod. To je pa najteže, navijače naročito. Da, pa ne možete ni ove klince. Pa ne možete. Oni kažu klinci nisu dobri. Gde nisu dobri? Klinci su fenomenalni. Oni znaju sad, vi i ja kad pričamo, da li je ovo iskreno ili nije. Ako je iskreno, oni kažu ovi su carevi. I ona i on. Prema tome ja nisam došao da tražim afirmaciju. Niti mene comeback interesuje da se vratim u bilo koji deo fudbala. Ali hoću da otvorim oči i da kažem ono gde je problem. Jer vidim foliranje 40 godina. Kad se pobedi, administracija je glavna. Kad se izgubi, ajmo trenera da menjamo. Pa tako su promenili ovog Božovića. Isto. Dečko mi rekao, ja nisam mogao više da izdržim, jer to je moj bivši igrač koga sam iz budućnosti doveo u Crvenu zvezdu. Ja se čujete sada sa ljudima kojima ste na neki način i pomogli, uz koje ste bili, jeste u kontaktu sa nekim? Gledajte, ja ne volim da smetam nikome. Ja imam svoj život u odnosu na godine koje imam. Da se ja nešto trto mudišem i da izovem zivka, ne. Znate, neki put, verovatno ste vi to osetili, kad nekog volite, ne komunicirate s njim, ali vi kao da svaki dan radite i računate. E, to je prava stvar. Ja, recimo, fizički, što se tiče, to je moj unuk. On mene puni idejama, on meni daje savete, on dođi deda da te poljubim, sve to. I sad razumem Bataraleta Mitića, pokojnog, kad je dolazio na stadion sa svojim unukom, rekao mi je, slušaj mali, vidjet ćeš kad dobiješ unuk šta je pravi život. Sve ovo ostalo nema. To vam je kao u životu ljubav. Ja vam ponovo kažem, nema više tradicionalnih vrednosti. Nema više u toj tradicionalnoj vernosti, iskrenosti. Prvo kad je ljubav, pogledajte, ljubav su toliko zloupotrebili da je to nešto neverovatno. Pa čekaj, ceo sve to radi, bre. Da je to tako važno, pa ne bi naši muškarci kad odu vani, oni se udaju, znate, ovi malo lepši, zgodniji, markantni, oni se udaju za ove bogate ćerke tih multimilionera i žive bezbrižno. Ovde, ako si lepši, kvalitetniji, edukovaniji, boja glasa kvalitetnija, on te mrzi ko psa. Šta ongi nam priča tu? A nema pojma ni glasnik, ni suvasnik, ni
Ništa, ne mogu da sastave bre boje kad se oblače. Ne skidaju jedan sako dve godine. A piskavi glasi, pa to su bogovi. Ali da ogovaraju, tu znaju sve. Da. Ali evo, poslali smo kao i uvek dobre poruke. Krenuli smo s pričom o futbolu, završili s pričom o ljubavi, ali to je negde to isto. U vašem slučaju bar isto. Ali kada govorimo o našoj Srbiji, o našim klubovima, svakako i u svačijem slučaju, pretpostavljam da isto. Hvala gospodine Živadinoviću što ste se odazvali mom pozivu. Bilo mi je zaista zadovoljstvo. Za tako šarmantnu damu ja bi i pešice išao do žitišta ili Svrljiga i da napravimo emisiju. Dogovoreno. Sljedeću snimamo u žitištu i zovemo gospodina Živadinovića. Hvala vam najljepše. Prijatno. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naše Balkan televizije.